Zdravo Nikice. Ćao, ćao. Evo, ako mogu na samom početku da te pitam, Miljan je u prošloj emisiji izjavio da si ti jedna ljigavština čoveka, i citiram sada, i da nikad lošiju osobu u svom životu nije sreo. Kako komentariš što? Pa to je jedan ozbiljan gospodin. Mislim da ja nisam osoba koja je kompetentna da komentariše takvog gospodina. Mislim da njemu trebaju stručni i bolji ljudi koji će se bave njime, da vide gde je problem. Ja stvarno ne znam šta je, ali nisam, bilo je u proteklih 2-3 emisije, vidim da sam ja stalno tema, ali voleo bih sa nekim argumentom, ali pričamo samo o zadruzi, da tim argumentima potkrepi ono što je pričao, sve ovo što si ti sad rekla, šta je to Mikica Vojinić njemu uradio, pa da mi sad zaključimo zbog čega je to tako. Mislim da bi to svaki normalan čovjek uradio. Ja lično ne vidim. Što se mene tiče, ja mogu da pričam o argumentima i njemu i njegovom učešću šta je sve uradio. Znaš, ali ljudi ne vole da čuju istinu. Mislim da je to jedini razlog zašto on tako priča. Ali opet kažem, neko bi trebao stručni da se bavi njim i njegovim ponašanjem. I mislim da bi trebalo da bude sramota što se uopšte tako i ponaša. Izjavio je da si ti njega stalno krivio u zadruzi za sve, da je on bio uvek krivac kada se tebi nešto loše desi, da je on sve to pokretao. Kako komentarišeš to? A da u stvari on ništa nije kriv. Pa da, nisam ga optužio ja bukvalno ni za šta. Ja sam samo kao i svi komentarisao neke postupke. A sad, malo je vremena, meni bi trebalo možda jedno sat vremena pa da izvučem sve stvari stvarno koje su se desile, da kažem tom narodu, mada nemam kome šta ja ni da se pravdam, to sve postoji. Znaš, ali kad dođete u emisiju pa sad pitate Miljana, znaš, i onda on, dečko, opterećen televizijom, jer nikad nije to imao u životu, tako mu se nešto sad desilo, pojavilo i neka je, nekad nemam ništa protiv toga, i onda on sad ne zna kako da se snađe, šta da uradi, da bi, znaš, najlakše nekog za nešto ružno rekao, da bi sad, ne znam, tu njegovu sujetu, taj neki kompleks zadovoljio, da bi, ne znam, mene vređao. A poenta je priča o nekom mom porodičnom životu, mom biznisu, da li ovde ili van zemlje, znači nekim stvarima koje nemaju veze sa zakon. Ja nisam njega okrivio, ja sam samo govorio o stvari, počeo za te slađe u toj emisiji gde je i nastao problem, da se oni ne podnose. Jer mi je ona par minuta pre toga rekla da ne može da ga gleda očima, da ne može da sedi sa njim. Ja kažem, zašto, bre, pričat ćemo normalno, zašto se ti plašiš? Da sam ja prokomentarisao kako sad odjednom vi ste, ja tebe gotivim, a vidimo sad, ne zna se ko koga više pljuje. Tako da on sam sebe dementuje, ne moram ja ništa da kažem za njega. Pa samim tim da je u emisiji kao krenuo da sve što je ispričao za mene, sve te ogavne stvari, a na kraju rekao kako je krenuo da me zagrli kao. On što je krenuo fizički na mene. I da ne bi pravio problem u emisiji i sa njim, naravno, jer ne bi od te emisije bilo ništa, ja sam opustio. Baš bukvalno se ne bi svađao, kao što sam i zadruzi. Pa znaš, tako da nisam njega ništa optužio, ja sam samo govorio šta je radio u zadruzi. E sad, pošto tebe to voli, ili neko istina što Mikica Vojinić, ja, znaš, jedino mislim da je to problem. Možda ima još nešto, ponavljam, mora se obrati stvarno nekim ljudima koji to mogu da izleče ili da mu pomogu sad, ne znam šta je. Dobro. Želim da te pitam, da li si možda ispratio njegovo prošlo gostovanje, došlo je do žestokog verbalnog sukoba sa Dragićem zbog Ane Ćurčić. Da li si možda to ispratio? Pa to je fake, to su dva dobra drugara koji su baš imali jako lep odnos u zadruzi. Mislim da nisu uopšte, pa Miljan je prvi koji je Anu podržavao bio uz nju. Do nekih možda mesec pred kraj, slagaću te sad, ne sećam se svih detalja, pa je onda jednom naglo promenuo i mišljenje i stavio prema njoj, zato što nije stala uz njega ili je Slađa nešto rekla, znaš, uvijek nađe neki razlog ako neće da bude dobar sa tom osobom. Nisam to bitan ja. Znaš, dok je po njegovom, to je sve u redu. On je prvi koji je Anu štitio od svih. Moramo toga da se prisjetimo da je to bilo tako. A onda isto je to Jani okrenuo leđa. Znaš, tako da menjanja mišljenja, menjanja stavova, to je on pokazao. A da ne pričamo o nasilju koje je tamo pravio i šta je sve radio. Znači, 58 ljudi sa 57 da se posvađaju. Znači, ali opet to je on. Znači, ali jedina stvar koja je meni tu zasmetala kod gospodina, dajte da pričamo, evo ja ću sve priznati u zadruzi šta sam uradio. Da li sa
Milicom ili sa Anom ili sa bilo kojom drugom devojkom ili sa nekim muškarcem, sve ću da kažem šta je, nego ga bežim od onoga što je bilo tamo. Ali, znaš, pričati o privatnim stvarima, o privatnom životu, to već vidiš da sa čovjekom nešto nije u redu i vidi se neka mržnja u toj njegovoj priči, pričom što se mene tiče. Tačno se vidi, znaš, nije to sad kažeš ne voliš nekog ili ne voliš neke njegove postupke. To je normalno, pa ja ne mogu se ljutim na to da on kaže, ja možda mislim da bi Mikica možda nešto imao sa Milicom ili da to naš. Ne mogu na to da se ljutim, stvarno. Ali da pričaš o životu i to vidi se tačno mržnja njegova ka meni. Zašto je to tako? Nijednom nije to rekao. Niti ga je voditelj pitao, sam da vidimo, ajde zadruga u redu, ali daj da vidimo šta je to, šta je to Mikica Bojnić uradio tebi. Ali nema ni jedan argument, ni izme. Tako da mislim da je samo jednostavno neki dublji problem. Dobro. Možeš da mi prokomentarišeš, ajde da se osvrnemo na druge teme van Miljana. Rat između Kulića koji traje i ostalo se. Da li možeš da mi prokomentarišeš između Kulića i Bebice? Između Kulića i Bebice, znaš kako je to, kao i u braku kad ljudi žive, sve super, dok su zajedno, čim se rastave, onda drvlje i kamenje. Sad, i ovo je slučaj. Bebica je neko ko je praštao, neke stvari je i tekako video da s Miljanom nije načisto, da Miljana čas posle se okrene, ode kod Zole, znači ti si odmah trebao da vidiš da tu nešto nije u redu, da ta devojka možda nije za tebe. A čim si ti to sve praštao i prelazio preko svega toga, znači da je problem bio i u tebi. I sada izlazi sa prljaveši s jedne sa druge strane. Tako da u jednu ruku krivim Miljanu, u jednu ruku krivim i njega. Tigra si i tamo posle jedne druge prevare stavio i rekao, znaš, ono ne bi došlo do tih problema. A da on sigurno ima istine u dosta stvari što priča, ja ne znam, pretpostavljam. Što se tiče njih, verovatno da ima, jer je živeo sa njima, boravio i te kako je taj Bebica pomogao Miljani kada je bilo jako teško, to ne smemo da zaboravimo. A sam konkretno njihova ova sva svađa i konflikt, jednostavno kažem ti, niko ne voli da čuje istinu. I ima dosta verovatno stvari ovo što on priča da je to tačno. To je suština celog tog problema. Dobro, i eto za sam kraj da pitam, da mi prokomentarišeš odnos Bebice i svađa Hladovita. Oni su i u zadruzi Maja i Slađa. Maja, Bebica, Slađa. Oni su jedno vreme to kako provodili vreme dok nije bio, da, Trio Fantastico, dok nije bio sa Miljanom. Ali da li tu nešto postoji, ako mene pitaš, mislim da ne. Jednostavno ono, zezanje prijeju jedno drugom i to je to. Sad njihovo to viđanje i da se čuju, ne mislim da nešto tu postoji. Nego jednostavno su eto, posle zadruge, ono, ostali dobri, čuju se, viđaju se, znaš. To je neko moje mišljenje, sad možda i stvarno nešto ima. Da, ali kada kažeš posle zadruge, Bebica dok je bio sa Miljanom, nikoliko znamo, oni se nijedni nisu čuli. Pa zato što, se Bebica plašio bilo kog kontakta dok je sa Miljanom, da bilo sa kim sedne da priča, tamo nešto drugo nije ni sa muškarcima, ko svet, centar sveta mu je bio Miljana i on kad je sa Miljanom, Marija, on, znaš, ono, ako se javi samo u prolazu. Sa mnom perfektan odnos imao tokom cijele zadruge. Ali jednostavno, dok nije bio s njim, on je bio dobar sa Slađom i sa Majom i to druženje smo vidjeli, ništa to nije bilo ni u zadruzi. A sad ovo što se vide, pa nisu se oni jedini, znaš, da ode da popiju piće, da se druže, ne vidim ništa loše u tome. A možda malo i Bebica tu udara kontru Miljane i svemu tome, znaš, postoji ta mogućnost, nije isključena. Važi, hvala puno. Hvala tebi.